Bla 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 bla. Zdravo, dragice i dragici moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas ćemo da pravimo buraniju. Ne buraniju, sad ćemo da pravimo boraniju. Na jedan jako lak način i meni jako ukusan način, kao prilog. Znači, ona buranija koju smo kuli, bila čorbasta, a ovo je sad ovako. Ano, kod mene kučići jedu, ako čujete nešto da lapće, to je jedan sad došao na valov da pije vode. Ne mogu da radim uopšte na taj način. Prilog buranija. I za to sam uzela ovu kupovnu buraniju, ne onu domaću, zato što je zelena i zato što mi ta boja onako, pa ne, tako mi je zdravo lipa. Naravno da može ovo i sa onom žutom, ali eto, ja sam dobila, kažem, tu zelenu. Malo sastojaka, jako jeftino, a može da bude čak i kao salata, ako nećete prilog. Idemo na posao, da se ne opet razdivanim. Kuvamo prvo buraniju, blanširamo je onako. Nek ostane zelena, nemojte preterivati da vam bude onako brown. Nego ostavite tu zelenu boju i lijepo je to malo kad bude hrskavo. Pustimo vodu da provri. I sad ovde ja imam kilu, stavit ću pola od toga, sasvim je dovoljno, recimo jedno pola kile. I blanširamo je onako, bukvalno, proverite. Tako, to je neka polovina. Nemojte, kažem, pretjerivati. Na pakovanju piše 10 minuta i toliko ću i kuvati. Neka bude malo hrskava, jer ovo može i kao salata. Znači 10 minuta ćemo namestiti. Kad provri. I čekamo. Za to vrijeme dok nam se buranija kuva, treba će nam jedna glavica luka. Ja sad imam ovdje neki mikroskopski luk, tako da sam se ja odlučila za dvije ove male. Koliko ćete staviti, to zavisi od vas. Ništa nije problem. I koji je ovaj šampinjon. Znate da ja volim ove brown šampinjone. Oni su nešto što su mi dekorativni, nego mi imaju nekako na kestenje mi mirišu. Možda je to moj utisak, ali ne, volim više ove brown. Sad to sve seckamo, lukac na kockice, ovo kako želite, možete i to na kockice ili onako da se vidi šampinjončići. I idemo dalje. Idem da seckam, neću vas smarati s tim. Ko kaže da vas neću smarati, pa ja sam tamo mislila da neću kad ona hoću. I zato što sam zaboravila. Zaboravila sam da treba da vam ispečem priču o nožiću. I danas imam pred poklon jedan ovaj nožić za vas, moj rođeni nožić sa kojim sve radim i jedno od vas će također danas dobiti. Pitanje je bilo gde sam kupila nožić. Oni koji ne dobiju žele isto takav nožić, a ja ih ne imam baš puno, ali nažalost ovaj nožić, kao i svi oni što ćete vi dobiti, oni dolaze iz Holandije. I tamo jedno ima mesto gde ih kupujem i uvek ih kupujem već 10 i više godina tamo. Provereni su. Tako da, nažalost, jako mi je žao što ne mogu, bar da sam više ponela, da mogu se, ja bi vama svima to podijelilo. Znači koliko ima, 12.000 pratilaca za 12.000 nožića, morat ću da tražim neki uvoz. Znači, danas ćemo dati jednoj od vas ovaj nožić, moj rođeni, koja se javi. I sad ima jedan još problem koji se ukazao tu. Ja ne mogu nož da šaljem preko granice. Mogu da probam. Dobro je, dobro je, ajde, znam da ste i vi. Drugi problem mi je to što ja ne znam da li ja mogu nož da šaljem poštom za inostranstvo. Bilo bi me jako žao da se to negde izgubi i da ga niko ne dobije na kraju. Tako da bi ja ovom prilikom zamolila da mi se javljaju uglavnom ženice koje su ovde u Srbiji. A
Vidjet ćemo dalje, možda kad jednom prilikom budem opet ponovo u Holandiji da vam pošaljem tamo ovima što su u Evropskoj uniji, a koje sam nameračila da častim, možda njima isto, tako da im pošaljem. Ali o tom potom, zato molim vas da prvo reaguju one ženice koje su ovde, pa ćemo to tako. Pa nećemo mi samo noževe deliti, delit ćemo mi tu svašta. Ja što god se setim i što god budem smislila, podelit ću s vama. Znate da ja vas volim. Zdravo vas volim, jeste. Tako to je priča o nožiću. Nožić nema da se kupi kod nas, ali može da se dobije, jel tako? Ima par komada, sam donela neki desetak. I mada sam mislila sebi koji da ostavim, da zamenim i obnovim, sve ću sa vama podeliti. I još neke druge stvari sam donela, ali o tom putu. Poranja je upravo kuvana i ja ću je sad procediti kroz cetku. Umeđu vremenu, dok smo pričali, sekla sam lukac i šampinjone. Ja sam ovako na listiće da se vidi kao da su pečurkice. I spremamo tiga. Idemo dalje. Na ulje smo stavili toliko da pokrije dno, znate kako ja to uvek kažem. I sad tu dodamo ovaj naš luki prvo. I njega malo propržimo. Ja sam baš jako sitno istekla, tako mi lepše izgleda u toj salatici ili u tom prilogu. Malo da porumeni. Kad nam se lukić uprži ovako, fino da počne malo da rumeni, nemojte da vam izgori. Onda dodamo u to šampinjone i njih isto malo propržimo da se skuvaju u speku i da zamiriše. Evo sad kad su šampinjončići ovako se lijepo ispržili i kad cijela kuća na njih miriši, sad ću ovo koje sam odsedila u buraniju prebaciti na njih. I sad ja to volim najviše sa dvije varijače, nekako mi lakše da mešam. Malo sjedinimo i u to ja stavim otprilike jednu kašiku suvog začina. I opet malo promješamo, sad će ono zbog te soli da pusti malo i vodice, pa da počne da prska. I naravno, malo da pobiberimo, ako volite možete dodati ljute paprike. Sve po vašem ukusu. Možete i belog luka, otko znam kako volim ih izvoliti. Ja ovako pravim, a vi budite malo masoviti. I sad to je potrebno samo malo, toliko da propržimo da se ono sjedini. Gotovo? Čas posla, idemo na degustaciju. I evo ga, gotovo. Da vam pokažem u gro planu kako izgleda. Što god lepo. A znate kako lepo miriši? Znači, kao da nije prilog, nego je recimo glavno jelo. Sad to, ja ću ovako iz širpe stavite na neki lijep tanjer, stavite mesa okolo ili krompira ili u neku lijepu činiju ako ćete posebno služiti. A ovi šampinjoni baš mu onako daju. Daju mu nekako jesenji luk. Ja sam već malo šela brznula. Što god lijepo. Uzmem ako koji šampinjončić i ovo. Divota jedna. Ljudi moji. Ja mislim, ovo i ko ne voli burani, ovo mora jesti. To me, što god lijepo. A začas posla se spremi. Nešto malo drugačije. Ja jako volim.
Toliko od mene za ovaj put. Dole mi se javite za nagradu i naravno pišite mi uvek šta mislite, dajte sugestije, vi isto. Svi mi zajedno kad se skupimo jako puno znamo. Toliko od mene za sad, pa se vidimo drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.